Zlatibor, Nové Varoši. Ideme Zlatibor. Predili se vožu. Čempijen koji opušta i odmor. Krajolik fantastičan. Možda i najlepši na ovom putu do... Od Beograda do mora. Ili od mora do vode. I sad idemo u smeru. Yeah,
završi. Pozivam, treba završi. Predali izuzetnih lepota,
za bezbednu pretici. Za dušu, za oči, za kogod voli prirodu. Ovo su kriolice koje ostavljaju bez daha. Znači, fenomen.
change. Stai u živi, ne vediš, to je stvarno. Thank you.
Chelsea's left two winner. Phenomenal. Nice. Yeah, the virtue.
Top Dileme iz Zlatibor. U prethodnom videu smo išli snimili pravo do parkinga na Zlatiboru, a mi ćemo ovde nastaviti pravo za Beograd i prekinuti snimanje, jer odavde na dole ima snimanje.